Zima je bila relativno blaga, koliko je pogodovalo pčelama, pitamo našeg domaćina u pčelinjaku ovde u Kanjiži, Mikloša Kordovana. Radi se o tome, zima je bila blaga, a pčeli nisu se skupili u klubetu i onda dosta su hrane potrošili. A to sam ja obezbedio na vreme, da imam dosta meda njima, kod njih, i onda da imaju zalihe. I prvi put kad sam pregledao i čistio od uginulih pčela, a bile gubitaka, nestalo nekoliko matica. A zato ne mogu ja ništa, oni to sami. I onda više hrane potroši, a oni su možda, ima koji su uginuli. Bilo je, posle sam uzeo iz druge košnice, sa maticom dodao i onda sam izjedačio jednu košnicu. Evo i proleće je malo sa promenljivim vremenom, čas toplo, čas hladno, krenula je i sezona, već ovo voće koje rano cveta već je dospelo za pašu, za pčele. Jeste, radi se o tome, pošto je bilo hladno. Hladno, kad je počelo na vrba, nego lešnjak, onda se ima ovde u našoj okolini ima dosta polena. Mi ne treba se bojimo da ovde mi nemamo dosta polena, a kad je počelo da cveta, sad ovde cveta i vrba, onda kajsija, i sad očekujemo da ako cveta živa, onda treba ubaciti građevnjak u to grade, a tamo najviše voli varovatka da se uvlači, i tamo se već u tijeli se već se pari. Znači, čemu treba sada trenutno posebno posvetiti pažnju da se i pčele zaštite, a i da bude koristi od njih? Radi se o tome, treba paziti da ima dosta hrane sad. Sad, ako nema, onda treba dati pogače. Ja sam pravio pogače i to sam stavio. To je pogača sastoji od šećera samlevenog u prahu i mešan sa medom. I onda to treba dodavati i oni to troše, a među vremenom ja mogu da stavim i vodu njima unutra, da ne mora da izlaze, da ne uginu zbog ove hladnoće. Koliko vaš pčelinjak ima društava? 140 društava ima. I kakva je bila prošla sezona? Ima 140 društava, prošla sezona pa nije bila baš ni ovde, ni po celoj Evropi. Bilo je manje meda. Meda nego što je i prethodnim godinama. Ima nove sorte i onda to ne medit kako je medilo pre, ono staro novosadska sorta suncokreta. Kod nas je glavna paša suncokret. Kako se to odrazilo na tržištu meda, taj manjak meda u čitove Evropi? To je dosta. Radi se o tome. Ima manje meda po cijeloj Evropi ima. Radi se o tome, ima mnogo falsifikovanog meda i to ima u prodavnici i to, na primjer, ljudi kaže, pa uzet ću u prodavnici zato što je tamo jeftiniji i uzmi onda, znači jednom ćeš da probaš pa nećeš više da uzmeš. Kakva je danas cena meda kod vas kada u maloprodaji ili na veliko? No, ovde na veliko kad prodaje se to da je 2,70 evra. Evra, a na pijacu 600, od 600 do 800 dinara. Znači, zavisi od vrste meda. Od vrste meda, da. Repica 500, cvetni 600, a mešani 800. Ima li kupaca? Kupaca ima, zato što već, ja sam već na pijaci 20 godina više. Od inflacije, ja sam na pijaci, imam dosta mušterije, fala. Hvala Bogu, i onda tražu me. I čak od mene nose med po celoj Evropi, kolege koji dođu, i onda i ovde dolazi u banju iz Beograda i kaže, bio sam prošle godine, bio vaš med dobar, ja njima kaže hvala, i dođu, kupi ovde. Evo, koja dinamika
i vas kao pčelara očekuju u ovoj sezoni, kako ide ove paše, šta posle ovog prvog cvetanja voća, šta ide dalje? Prvog cvetanja voća dolazi uljena repica i to krajem aprila cveta i to treba oduzeti zato što repica brzo se kristališe. I to su pre koristili fabrika slatkiša i keksova, a sad koriste ove falsifikovane med za medenjake. Posle repice očekujemo bagrem, ako će biti. A ako tako nastavi vreme, ko što je bilo već dvije godine, da nismo imali bagrema, i ovdje u ovim krajima će ljudi naučiti da nemamo čistog bagremog meda. Znači, a posle ide suncokret? Posle ide suncokret i onda dolazimo kući na tamo gdje stacioniram pčele. Koliko je pčelarstvo danas zahtevno? Pa, sad to je ono što sad ima ova subvencija. I mnogo ima krađa. Ljudi kradu pčele od drugoga, i da što više prijavi da dobije 800 dinara po košnici. A bolje da to nema, pa onda ne bi bilo subvencije i da onda neće biti krađe. Znači, kradu se i košnice sa pčelama? Jeste, kompletno. Kompletno odnesu, baš ovdje je bilo prošle godine u Martašu jednog Subotičana, uzeli su, ne znam, 5-10 komada. Onda i od ovdje okolini puno su oduzeli, puno su ukrali. Evo vidimo, danas evo malo kao da kao pada sneg. Susnežica, koliko to utiče na pčele, koliko će uticati na pčele? Oni su unutra, oni ne izlaze. Kad ima plus 12, onda oni izlaze. Pre ne, nema šta da izađe, hladno je njima. I ako izađe po vodi, da uzme vodu, onda tamo ugine, zato što je hladno.